prilično kontra izlaganje, Aleks, u odnosu na ono što slušamo večeras, pa ćemo odmah da damo reč Aleks i da te pitam kada si lagala? Pa vidi, Ivana, ja sam lagala otprilike pola svog učešća. Znaš, pričala sam kako moje, mislim sad da se ne izrazim pa da me razapnu. Neću, bolje ne. Pričala sam ono što su očekivali od mene da se čuje i što sam negdje željela. Ja sam tako smatrala da mi je lakše. Znaš kako? Vrlo smo mi svjesni kako Jovana podnosi situacije koje nisu njoj na ruku. Znaš, odmah ona to okrene u svoju korist. Ja, ako se nekako postavim prema njoj onako bezobrazno, onda ide cijela kuća, na mene skače. Znam, Aleks, ali nekako postavlja se pitanje, ti si u razgovoru sa Markom delovala dosta ubedljivo, iskreno, onako, kad čovek je i bez šminke i više mu je muka svega, kao da si otvorila dušu. A nekako sada deluje da šablonski pričaš što bi trebalo. Pa kako ti da razuveriš ljude koji imaju to mišljenje? Ja i ne pokušavam. Ja sam napravila te situacije i neki ljudi misle. Na kraju krajeva o čem drugo pričala. Opet ponavljam, 2 mjeseca pred kraj zadruge. Ali ako si ti uspela ovako dobro da glumiš, da lažeš, onda ljudi mogu da postave pitanje opet, ja kažem, narod koji gleda, ti si sposobno tako da se isfoliraš. Razumeš? I zašto bi onda verovali u bilo šta što kažeš? Ma naravno, vidi, i ne trebaju. Na kraju krajeva, koji ljudi da mi vjeruju? Izvin, ljudi koji se svađaju sa ljudima koje ne znaju zbog ljudi koje ne poznaju. Znaš ono? Dobro, gledalci zadruge imaš i raznih profila kao i za drugara. Naravno, ali uopšte se ja takvim ljudima ne želim ni pravdati. Imaju pravo da misli šta hoće. Ja nikad nisam bila zaljubljena u Jovanu. Ja ovaj razgovor sa Markom Đedovićem sam pričala kako je naš odnos ličio i da sam ja pristala na takav odnos zbog radi svog mira. Dobro, ok. 0677 300 300, uključit ćemo nekoga od vas da vidimo da li imate